Jeste ljudi, kako ste, dobrodošli svi u novi brutalan video, nove lude GTA 5 trke, ali ovaj put smo svi tu, znači Impe, Krško i Šone. Halo, jeste vi, braćo? Bravo, prijatno. Ljudi, ba, jeste vi? Ja sam iza nekog, ne znam ko je sad. Ja sam lijevo. Vidi ovo, pa vi na drugoj nekoj strani. Barbija. Jaj, braćo, mila, pa ne možem checkpoint. Nemoj me ići odmah. Nisam checkpoint. Aha, sad ovde. Kakav checkpoint bol? Imali smo neki checkpoint. Jo, vidi, materit, nisam ni ja. Šta je ovo, kakva je ovo trka, ba? Lajkujte video, braćo. Ovo ti je trka face to face, brat. Face to face, ali nešto nizbrdo. Vidi ovo, opet ne uzi checkpoint. A ja kad igram ove trke, meni je sve nizbrdo. Au, brate, ma da, dobro si. Dobro, sve face to face trke, ljudi, ne znam šta vam rekao. Koliko ćemo lajkova, gde vi to recite? To je najvažnije. Ovo 16. Može, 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 može. U Olzen Torno ide po ovom čovječu. Jo, u, ali ide, osjeris. Znači, easy. Opa, ko je to prošao kraj mene? Pink sam ja bio. A, to si ti. Pozdrav, brate, za tebi iz dijaspore. Pozdrav, brate. Idemo, idemo, lagano, pun gas, nemoj mu udar. Ne bože, sačkaj. Dobro je, hvala. Ljudi, malo kraja, će li se doći? Samo desno, ne znam, brate. Kad voziš po putu. Aha, dobro, sačkaj. Ima problem. Uuu, drži se desne strane, znaš kako kažu. Jel te nisu uštiko malog da zdržiš desne strane? Pao sam, ljudi, ljudi. Gdje si pao? Dole, na kraju. Nemoj lagat. Nemoj zemba. Lažiš, brate, 100%. Krško, desna, ne, ja, ne, ne, ne tu, ne tu, fuj tu. Idemo, idemo, evo vozine. Ja pao, bravo, super. Lažiš. Evo kako sam jel svećan. Jel se sprdaš, brat? Joj, ja ću pas ljudi, ko hljep. Hej, trke, bože. Kako je dobro. Oj, braćo, trke, a, legende, a? Koji je starta, bože, joj, ko je starta, da. Joj, koji je starta, znači. Da, našli. Da. U Kakio, sram te bilo, family friendly. A dobro, u Kenju. Vidi ovo. Au, šta je ovo, pip, pip, šut. Ja, vidi, sad sa hamerom idemo. Au, ljudi, au, braćo. Nije kamerom, hamerom. Nikom, jema. I, ali znate što ću vam reći, da li se ovo može skrat, pa odmah se smotat ovam? Može, može. Jel' sprobao? Krško je probao 100%. A šta skrat? Pa put, odmah vam siđeš, namotaš desno. Kontaš. Ne, kontam. A, ne možeš. Znaš na šta mislim, Krško. Ne može ovaj da razumije, živci mu rad. A, kontam, kontam. A, dobro je, dobro je, Kolumba, dobro je. Ova, ne možeš, brate, zato što treba da preskočiš da brzina ti. Jo. A ne možeš spontan. Ne, jeste, engla, ugla. Jedino sa nadima. Nekim većim autom možda. Nema engla. Čuj ovog, čuj ovog, ja. Bravo za engla. Ja, ja. Ne, ozbilj, jel ima engla, nema engla. Nema engla. Jao, bože, dragi, jao, hammer, dobro je. Ja rekao, pade sad da se ranim. Če ste vi ljudi, a vas ne vidim, braću. Evo me na vrhu. Na vrhu piramide ili? Ja, ja. Jao, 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 nemojte sa hamerom ljudi previše da dodajete gasa, bit će veliki problema, možete da proletite. Meni je malo palo da se to desi, ali sreća nije. Zašto ne padne negdje, čovječ? Poću, brate, kako da neću, šuti, vidiš da me ide, znači ja sad idem, nestajim. Hej, četvrti checkpoint na brešanju. Šta je ovo? Drugi checkpoint. Koji ste? Drugi i te, Krško. Lažiš, brate. Ne, četvrti. Četvrti je, to je već bitno, to je bitno. Ljudi, kao što vidite, ovo se zove profesionalizam i renesansa. Čuj, moji, šta ja vam pričam, sam ludija. Ma jesam lud, 100%. Idemo, idemo dalje, moram nešto, morao sam nešto da izvalim, ne znam, jače od mene. Moram nešto. Ej, što ne ponašajte. Brati, izvini, nemoj se ljudi. Ma mrš, idemo, gas. Ima li ovdje više, ima li ovdje dna? Jao, ljudi, ljudi, ljudski. Evo, pao sam. Jeste to tražili od mene da vas pitam? Neka, neka. Molim, molim, zašto su gasamo poslugu? Neka, neka. Idemo, vozimo sad, znači sad nam je auto crno, nije više ovaj plavo. Kaj je promenilo boju od ugljenih hidrata. Da, brat. Gdje si ti, dokaz? Ej, idemo dalje, evo me na vrhu opet. Ma s kojim si auto, koji checkpoint? Vidi ovo, prelet ja sve. Koji checkpoint? Pa što je isti? Upa, tu si ti isti s koji ja, brat. Pa ja. To je bitno, to je auto, buraz. Šta je ovo ovako što ne mogu? Ma buraz, auto je ludo, 300 na sat. Malo drifta, ali dobro je. A, driftalica. Driftalica, driftalica, brate, ide životom. Kako ti znaš da je driftalica? Jesi došao i ti do ovog checkpointa? Vidio sam nekog da vozi. Aha, dobro, dobro. Okej, okay, idemo lagano. Oho, uči, uči. Polako. Op, op, op. Moj brate, ali meni frame drop. Jao, buraz, ti moraš nešto regulsa po tom pitanju, jer svakako gubiš trku. Znači, nemoj se van džaba. Ej, ali znaš šta on kaže? On to kaže, buraz, u rezervi da ima, razumiješ? Jer ako izgubi, ako dobije DNF, lagujem. Ako pobjedi, što sad nisi, malo prije kad si pobjedio, ljudi, inače snimali smo za njeg, što nisi govorio da si, ovaj, da ti laguje? Pa, nisam pobjedio. Aha. Pa ne, baš zato što si izgubi, jao, ljudi. Impe, jesi pokupio 7. checkpoint? Ne, jesi. Bolje nemoj.
Što? Ovo neće prvić nikad. Šta je sad? Kamion. Često kamion. Ovo je, ne znam, nešto je gloma. Ali ide kamion, brate. 8 točkova. Au, brate moj. Pa nisam brojio. Pa to je najlakše, ako su veliki točkovi, lagano je. Ma ide, ide, kamion, brate, ja na prvu skrećem i pun gaz, znači ne kuči nikad. Jo, ljudi moji, ljudi moji, ako niste lajkovali video, lajkujte, hvala lijepo da vidite. Idemo 15,5 lajkova. Ovaj ima samo 4 točka. Koji, kamion? Nije to na kamion, to je... Šute, ali ide, brate, Impe, jel ti iz prve ono namotaš? Pa brate, ne znam, nije izgoje, samo ga namotam. Nemoj bože, molim te, taman sam pohvalio ovaj kamion i sada pa... Ljudi, važno je motat samo. Dobro. Šta motat, kako motat, kada, nije bitno. Nije bitno. Šta, kablove, jel? Pa nije bitno, šta? Joj ljudi, ne znamo šta pričamo, mi smo izgorili, ovo nam je 10. video, braće, da snimamo, tako da... Idemo, pun gas. Ko je to dole, ko je to dole, ko je to dole? Evo ja sam, na kamionu. Bože, dragi. Ovo je vatrogasni. Ne padni kroz košane, ba. Ma evo, padam, brat. Ubojice. Ovo, vidi ovo, vidi ovo. Krško, sam pun gaz, brat. Da sad dobio? Ma, Boraz, ovo je lagano, iskreno, vidit ćeš. Dobio sam pick-upa, brate, ali ova ima više guma i točkova nego kamion. Hvala, brate, ne isti ovo zaboravim. Ne mogu da imam iza. Pritisak, jel? Pritisak, ne mogu. A što sa tebe, mislim, šta je tebe, što si ti zapeo na tom? Jo, jes ti zato rekao da... Molim te, Krško. Nisam. Krško, Boraz, nemoj to raditi, ja te poštedio, brate. Pa neću, druga. Hvala, brate moj. A poštedio imaš sad, jel? Reci jednu stvar. Ja iz tebe reći. Tebi da ovaj pikat ima više točkova. Ne znam, šut. Jel' bitno? 4 točka ima. Ma, ti, halo, ljudino, rezervni u gepeku. Iza, u kabinu do. Aha, nema ništa. Krško, molim te, brate, poštedi. Joj, Šone, a Krško, tako mi primamljuje te udarim. Nemoj, molim te, sad, Boraz, naljutio bi se na tebe, ne bi progovorilo nikad. Tako bih te sad lepo se zalepio, ne bi zakočio. Nemoj, Krško. Joj, a imam tako lijepo ovde, evo, sad. A, ne može, ne može, evo sad, ako me možeš udarit, udar me, eto. A te, druž, da sam te da te udarim. Nemoj, molim te, dobro je, udar me ako smije. Dobro. Evo ja sam, pao. Eto, svi smo na istoj strani. Oooo, jao, au, s ovim ne ispriješ nikad, Impe, ne fuj to. A zašto to, brat? Aj ba, jedi gul, ovaj. Au, bura, šta mi lik reče. Šta mi lik reče, hvala ti, brate, nema problema, ljudi, vidite li bi ovo. Samo da znate, s ovim smo donji. Jesi to opet restart ovo da mene oboriš? Nisam ne pao. A ovo je Krsko, a to si ti, aha. Je ovo Krsko, aha. Pa i, ko je naprikaz treći, drugi? Kako znaš? Ja sam drugi. Ja sam treći. Au, ljudi, s ovim je veliki problem, bez prdnje vraću. A šta sad voziš? Jooo, Buraz, neku američku, malo ne reče. Jao, počinje na sve inače ta riječ. Neku američku kažu. Kako ja? Američku pitu, ljudi. Jao, brate, evo. Al što je najgore, ovo nije... Ali nikad si ić dole, ovo ja... Ljudi, jel moguće ovu? Što ne možeš, šta te obara? Šta te obara, da me reci? Udara u glavu po napane. Lažeš. Ko laže, sram te bilo? Aje. Ko, Impe, ti stvarno ne znaš. Jel ko prešao ovu? Ma žurim i prođo negdje između. E, pa ovo je lagano, ja sam konj, izvinite ljudi, izvinite, braćo, neće se ponoviti. Saka, nisam na kraju pa. Pa što nisi, bože ti, hvala. Bože. Da? Ej, brate, mi ništa. Šta je bilo, ba, ko ti sad naskrije? Ja, mila moja majko, mila moja majko, kako su, ko je ovo, Krško, jesu s ovim autom, Krško, sad ćeš vidjeti šta je, brate, ovo, ovo je crna pogibija, što rekao Miroslav Petrov, ja znam vozi, brate, sad ćeš te pitat, sad ćeš biti, jesu to materi prešao, bez prvi dio ovaj. Imaš ti ljudno da spuštaš do dole, najmanja greška te košta restarta, oj do dole. Ti ovdje u redu, ali dole sljedeća, znači izbrno. Šta tebe muči, idemo reći? Čudba, mučiš. Dobre, žin. Druž. Nagovor mi se, druže, nećemo zaspat. Pun gas. Znači, ljudi, možda malo osjetite neprijateljstvo u glasu, pošto je već 15. video za redno. Da, nije 15. 10. Nemoj ti prvo veličava. Biće. I 2 sata ujutro. Niste bio tu. Ja, dodo uše, ja izvinite. I 2 sata ujutro, ljudi, tako je. Ali bit će još, sad idemo CS snimat, tako. Gledajte naše drugi kanale, ko to pade, ko to pade. Neka. Kako volim kad padnem pred kraj. Kako ovo auto ide. Nego posljednji sam, bravo. Vidi ja nekog stigao, da.
E, sad ćeš vidjeti. Joj, gledaj sad impeta. Joj, impet. A najradije bi sada... Jao, samo ovo da priđim, to je to, ljudi. Znam sad da me neko udari. Pa ja, druže, ja obdalio... Alt F4. Što bi ja sad dao ti padneš, iskreno? A šta je sad ovdje, Hazvan, s ovim? Šta bi dao da ja padnim, je? Pa eto, ne znam, nego Šone mi ureko, vrati. Ništa. Što sam ti ja ureko, vrati? Pa s ovim je najlakše. S ovim teb najlakše, ma ti si lud. Eto, ja pao opet, bravo. Eto, još govori pa bukvalno. Ali evo je rampa mogla da predstavlja mali problem. Rampa bi mogla problemčić da predstavlja. Ipak ne. Rampa bi mogla čak problem da predstavlja. Ipak ne, ona je najlakša. Ipak je najlakša. Braću, kako je ona najlakša. Otkud ti znaš, ti ne voziš rampu. Ljudi. Rec priče, govori. Problemi. Kakvi? Opet. Bio problem. Sam ja u tim problemima, Krsko, vjerujem mi, znači, bio sam ja. Iza vas 3 minute, ali evo. Ljudi, problemi. Jel neće nikako, ja, Krsko. Jel, brat? Jel neće nikako? Evo, četvrti put sam pao. Da, još meni govori kakav je, to što kaže, ovo je najlakše. Evo ja, prvi put prešao. Materi, vidiš ti, on sad priđi tu iz prvi. A sad će sa rampom neko padat, a ja je prelazim. Nemoj, nisam još prešao, nemoj govori da prelazim. Padaš tu, Šone, znači evo već... A ako padnem, čućeš me, eto. Znam. A čuće i komšije možda. Čuće i komšije, da. Upuj, no, noć. Malo ne reče jutra, ali dobro, ni ne mi pogriješio, ja sam rekao upuj jutra. Rampa je teža nego na auto. Jao, šta je sad? Jao, evo ovo je easy, ovo trebalo biti easy. Buggy lagan. Jel de? Evo je ovaj neki buggy hibridni. Ali mislim da će biti lagan. Jao, Ipe, kakav buggy, znaš šta točko joj radi? Malo nisam pao na kraju, sam postao. Znaš ti šta točko joj radi? A što mi lažemo ljudi da je 2 ujutro kad je 1 i 17? Eto, pola 2. Ljudi, ba ja sam budala. A, pa dole mi je finish, pardon. Čućeš ti. Koji ste checkpoint? Boljat ne kaže. Gde kaš? Koji ti? Koji Krsko? Ne, ozbiljno. Joj, čujte zvuka ljudi. Op. Čujte. Hotio. Jao, šta radi? To praviš, ne? To posljednji checkpoint. Jesi sa bugijem? Nije, ima još nešto. Ooo, bugi. Jesi uzao ti bugijim? Nisam. Jao, šut. Bagi. Jao, molim te, boš. Jao, evo ga, idem, letim, šut. A, avion je sljedeći. Nemoj zezati avion. A, uuu, kako ćemo se s avionom spustiti? Dobro. Znate da su mogli biciklo staviti, to je bilo dobro. Joj, zamisli onaj BMX fazon da skačeš. Ali mislim da to ne predstav... Impe, tu ne bi predstavljala problem. Ao? Neko prestao priča kad prestajem da priča. On je pao. Bolam, šta se desi. Prvi si. Šta se desi? Ljudi, ja sam na kraju pao. Točkovi skakuću, okrinu se zadnji, mislim, ne znam, ništa neću govoriti. Propadem se. To je dobro. A bješila. Jesse, vidi ovo šta radi. Pa eto i tebe, Impe, ba šta ti kukaš? Jel vidiš točkove tu kako idu? A šut, nisam došao do tle, ti me zbuni. Kako, što sam teo zbuni, nisam ništa uradio. Pa nemam pojma. A budali čovjek, idemo, ho, prvi je, stiguo me ljudi. Ko je ti stiguo? Ti, Krsko je prvi, evo ga prelazi trk. Nije ba. Krsko, s čim si ti, brate? Evo s bagi. Ne ozbilj. Odmah iza. Ne, on je 2 minute iza nas. Ti, nisi fajde još na lowrideru. Odmah iza. Impe, ja smo tu odmah iza. Ozbiljno. Pa evo, on iza njega sam. Vidio ovo, neću više igra. Impe, nemoj pasti, evo. Pa ja ne znam što čovjek pred rampu zakoči. Jel mater je pao? Samo pravo, treba ići on zakoči. Pa što si tu uradio? Pa eto. Jel vidite točkovi kako skaču? Moli. Idemo ljudi. Idemo da vidimo gdje smo, kud smo, šta smo, molim te odmah. Čuti, možda ti ja zavoleti. Jao, boš. Hoćeš 100%, vjerujem. Nemoj. Jao, ljudi. Ne gledam pre mamu. Ima mali problem, ljudi. Koji? Avion. Ja? Dobro je, ne, nikakvih problema, to je to. To je to, brać, pozdrav. Pozdrav. Kakva pobjeda, ljudi. Čestitke. Hvala, brać. Nisi srećan sad kad ste pustili na pobjedić. Ko će dobiti DNF od vas? Ja. A što ti? Pa zato. Za čim? Voli. Pa voli. A uuuu. Vid šta rad.
Ipa. Vidim, evo predao se, gotovo skače sam ljudi, baca se, sad ga već prebacilo ludje. A ljudi, meni su na hot keysima od obje, dobro ne snimam. I meni, i meni, tog sam se i prepu. Ja se nadam ljudi da ovaj dio snima, čućem. U, pa evo ga Krsko, bravo Krsko. Sad, vidi, vidi šta radi, au, Impe. On tebe gađa, a ne zna da si ti bacaš sam. Jesi ti Krsko normalan, zašto gubimo vrijeme? Kakve ti stantove radiš, kretin? Jo, greš vam je ovo. Halo? Koliko ti traje video, treba još malo da... Ne, bolan, ajde, bolan, vozi, idi u finish, abu, da li čeka, ljudi moji. Čekaj, izgubio sam se, sad vozim na opasku. Eto, eto. Aj, opet plogin. Evo ga, Impe, left, uuuu, tu ti je bila dobra taktika, iskreno. Znači, mogu je i DNF dobit, ne očekivam. A tražio bi tebe po mapi, a ne skonto da s leftu. Uglavnom, ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Like, share, subscribe, posjetite, padne i krskadna, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj.